Događaji u Bratislavi su prisustvovale 53 delegacije iz 19 zemalja. Predstavljen je kalendar za 2017. godinu, a u dvodnevnoj diskusiji kojem je predsedavao Jean Todt, teme su bile bezbednost i društvena odgovornost. Srpsku delegaciju u Slovačkoj predvodili su predsednik Automoto Saveza Srbije Mirko Butulija i Milovan Vesnić, koji je ponovo nagrađen za prvo mesto u generalnom poretku u klasi D4 2000 na kružnim stazama u sprint i endurance kategoriji, koji nije krio zadovoljstvo uspešno završenom sezonom. Moram da pohvalim odličan timski rad moje ekipe kao i moje kolege Mladena Lavušića, Rudija Pešovića i naravno mene sa njima, koji smo uspeli da osvojimo prvo, drugo i treće mesto u sprintu, dok smo Mladen i ja osvojili prvo mesto u endurance-u. Odlična i naporna sezona za nas. Iskreno se nadam da nas trojica i u budućnosti ćemo ostvarivati odlične rezultate i da naši predstavnici iz Automoto Saveza mogu s ponosom da dođu na jednu ovakvu manifestaciju. Kada su u pitanju planovi za narednu godinu, ima ih, ali o njima, kako kaže Vesnić, još uvek rano govoriti. Ja ću sigurno ostati u nekom od pomenutih takmičenja, u kojoj meri ću se angažovati, to za sada ne znam i zavisi od dosta faktora, ali sigurno ću negde biti. Po rečima člana Upravnog odbora CEZE i predsednika Automoto Saveza Srbije Mirka Butulije, ovo je generalno uspešno završena sezona, dok je za narednu godinu plan da se poprave uslovi kako bi sve bilo još ozbiljnije i na višem nivou. Izuzetno smo ponosni na naše trkače Lalušića i Vesnića, jer su jedan i drugi, jedan u kružnim trkama, drugi u kružnim endurance trkama, ostvarili zaista odlične rezultate. Automoto Savez Srbije će nastaviti da ih pomaže i prosto da utiče da auto pa i moto trke budu što popularnije u Srbiji. Drugoplasirani Mladen Lalušić nije otputovao u Slovačku zbog zdravstvenih problema, dok je umesto Rudolfa Pešovića pehar za treće mesto u sprintu primio direktor kluba GM Racing Vladimir Obućina.